Pozdrav, ja sam Ivana Avramović, logoped i Martimeo praktičar. Moj drug i ja ćemo vam pokazati kako vežbamo glas R uz pomoć čarobnog štapića. Puno smo pitanja dobili i molbi da se snimi video kako vežbamo ovaj glas. On je jedan od najsloženijih za artikulaciju i ukoliko se do 4,5 godine ne javi korektan izgovor glasa R kod vašeg deteta, onda bi bilo potrebno da se sistematski i planski sprovode vežbe za izgovor glasa R. Moj drug i ja smo već neko vreme vežbali i sad ćemo vam pokazati, hoćemo pokažemo kako mi to radimo. Ajmo ovako, za glas R moramo jako da zinemo, veliki osmeh, jezik gore zakači i onda duvamo na vrh jezika. Bravo. I. Super. A. Bravo, možemo i reči. Agan. Bravo, samo veći osmeh. Agana. Bravo, popravljaš se. Ago. O, svaka čast, a da vidim sa T. Ajmo jako da zinemo, otvorimo usta, veliki osmeh i duvamo na vrh. Bravo. I. Bravo, ovde duvamo, zini jako, veliki osmeh, jezik zakači, ovde duvamo na T. A. Bravo, ajmo reči na T. Aka. Bravo, da vidim jezik kako stoji lepo, pokaži mi to. Ava. Ajde još jednom duni jako na T. Ava. To, čestitam. Čestitam. Mi ćemo nastaviti i dalje da vežbamo, snimat ćemo i dalje za vas. Pratite nas na našem YouTube kanalu i blogu logopediavramović.com. Pozdrav!